Bojana Pavlović za Informera otkrila je mnoge stvari, pa je tako rekla da ona ima informacije koje mogu da unište porodicu Šparavalo. Vidite, ja imam informacije koje bi mogle da unište njenu porodicu, ali ja to neću da radim. Oni samo hoće medijsku pažnju, a ja ne želim da se upuštam u te boleštine. To što pišu za Nakiti, to je samo njena osveta za to što sam je ostavila, ona to nije željela. Jedina istina je da je nama podrška slala pare preko Vesterna, ali ja to nisam znala da podižem, govorila je Bojana. Onda je otkrila da zna neke stvari o porodici i ukoliko progovori mogla bi da ih uništi, ali to neće da i radi. Šta će biti dalje u slučaju Anđele Šparavalo i Bojane Pavlović, to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, ali nema sumnje. Njihov odnos zasigurno tresao je zadrugu, međutim Šparavalo vratila se porodici i sada je kod njih. Imala je i objašnjenje na društvenoj mreži Instagram gdje je i prokomentarisala da je za Bojanu sve ovo bio reality, da nije imala povjerenje u nju, a Bojana se oglasila, pa je tako iskomentarisala upravo to što je iskomentarisala. Komentari po društvenim mrežama su zaista šarenoliki, dok jedni komentarišu da je sve to bio reality i gluma, da ništa nije bilo iskreno, ima oni koji komentarišu da je njihova ljubav bila iskrena i da će se možda uskoro i pomiriti.